Znam da si ti Novosađanka i tamo da treniraš u Meridijani, je li tako? Pa sad vidimo te ovde na Banjici, ili možda mi objasniš kakav je to, kakva je vrsta rada u pitanju i tako, od kada ovde treniraš? Ovde sam počela da treniram ovog leta i radim sa Ognjenom Jovanovićem i Aleksandrom Markovićem. To su mi treneri, radim individualno uglavnom. Je li to kao dopuna tom treniranju u Meridijani i tako, kao usavršavanje? Pa ispravljam, usavršavanje, ispravljam neke stvari i promena. Da, da, da. Ja znam da se ti uspešno takmičiš i tako sad, ove godine, kako si zadovoljna svojim rezultatima? Pa nije bilo baš puno rezultata, ali uglavnom drugo kolo na državnom. To je do 14. Da, sve do 14. Onda druga sam u Vojvodini do 14 i da, to je da, svakako nije ni loše. A sada, kakvi su ti planovi sada za neki predstojeći period? Pa ići ću sad za vikend na Zlatibor, na prvu kategoriju i učestvovat ću na turniru u Sofiji do 14. To je Tennis Europe? Da, Tennis Europe. Dobro, sa Zlatibora neku slikicu da pošelješ. I da lepo prođeš, želimo ti. Da. I na svim ovim turnirima. Hvala. Hvala ti. Koliko dugo treniraš ovde u Premiumu? U Beogradu 2 godine, a na Banjici pola godine. Aha. Ti si Beloruskinja? Da, sam Beloruskinja sam. Iz kog grada si tamo? Iz Minska. Aha. I tamo si trenirala, a ovde najčešće sa kim treniraš u Premiumu? Pa treniram ovde sa Dejanom Dudićom. Aha, a od sparing partnerki i teniserki s kojima treniraš, koga bi mogla da pomoći? Pa mislim sa svima treniram. Naprimer, odegram neki turnir, zovem posle turnira neku devojku da odegram sa njom i tako. A sa Dejkijem treniram, pa mislim godinu dana. Ti si 2001. godište, takmičeš se i ovde na turnirima, ali možeš malo da uporediš takmičenje i uopšte način treniranja u Belorusiji i ovde? Pa, mislim, ovde nešto baš je drugačije, druge devojke stvarno bolje igraju. Mislim, u Belorusiji pa ima ovaj tenis, ali ni baš nešto, ne znam, meni tamo ni sviđa uopšte, nisam našla ni jednog trenera, imala sam možda 4 trenera i posle pričala nešto sa tatom i on kao kaže, ajde probam nešto u Srbiji, pošto imala sam ranije trenera koji je u Srbiji trenera. Odatle si, znači, u Srbiju došla preko te poznanstva? Da, imala sam trenera koji je iz Beograda, trenirala sam sa njim, mislim, 2 godine i nisam imala rezultat sa njim kao uopšte. Počeli smo nešto da menjam sa njim kao tehniku, taktiku, pa nismo uspeli, kao da kažem. Dobro. A odlično govoriš srpski, stvarno? Pa, onako, naučila sam samo. Odlično. Verovatno je u Belorusiji problem sa tim turnirima i te udaljenosti, te daljine. Pa mislim, ima problem sa trenerom, ne znam, nema tamo uopšte trenera, kao, samo rađuju za para. A ovde našla sam trenera koga stvarno volim i slušam. Odlično. A reci mi, je li ti Azarenka omiljena tenisarka ili ima još neka? Pa, ranije je bila Azarenka i Šarapova, a sad ja obožavam Sabalenko. Ja sam njom... I ona je isto... Da, ona je iz Minska, moja sestra ranije isto igrala profesionalno tenis i ja sam njom u ovoj družu možda 10 godina sa Sabalenkom. Ranije smo bili najbolje drugarice. Stvarno? Da. E, vrlo zanimljivo. Eto, želimo ti puno uspeha ovde u Srbiji i na turnirima i tako, da nastaviš da napreduješ. Hvala puno. Da, ispred zgrade. Da, bit ću sa mnom.
da